bavimo promocijom Stare planine već od preprošle godine i cilj nam je da promovišemo potencijal Stare planine za mlade koji jednostavno još uvek nisu čuli, možda su negde načuli priču o Stare planini, ima sad dosta banera po gradu o Stare planini, ali nisu još došli, jer smeštajni kapacitet i dalje je veoma mali. Nisu došli, nisu videli, nisu što osetili duh Stare planine, koja je totalno druga priča od Kopaonika, Zlatibora, Golije i tako dalje, što ja mislim da će biti veoma zanimljiva priča kad neko dođe ovde, malo se izvoza, vidi da uopšte nisu i visoke cene, da može da priušti to i da je stvarno kvalitetno urađeno, znači imamo gondolu, imamo četvorosede, imamo lepo utabane staze, sad je 13 km pod veštačkim snegom i nema problema, znači od polovine decembra do polovine aprila tu je sneg, nema uopšte da se brine neko da razmišlja ako dođe da li će da izbuli ski u dasku i šta god, znači nema nekakvih problema da za skijanje je baš savršeno urađeno i ja mislim da svake godine će biti sve bolje i bolje. Ideja za planinski dom je ideja koja će da obuhvati neku mlađu ekipu ljudi, znači čak i neka mlađa ekipa ljudi koji imaju decu, dakle porodicu, da će oni u sklopu planinskog doma imati brnare koje će moći da rentiraju i da će moći da budu, ali imaće program koji će ih navesti da dolaze u planinski dom, da li piće, da li je neka žurka, da li je neki snow competition, neki fazon. Isto je u planu da se leti isto, pošto planina ima neviđen potencijal za letnji turizam, da se leti razvoj, znači neki downhill sa biciklama, znači da se napravi neka vožnja vodovima, zimi isto takođe može da se ski sanke rentiraju, znači ima ogroman potencijal planina da ne bude samo skijanje. Zimski turizam će ovde vjerojatno prvi da zablista, ali druga strana je celogodišnji turizam koji je ne samo planinski turizam, nego i etno turizam, znači okolo su svuda neka sela koja imaju svoju priču, svoju istoriju, svoju hranu koja je prelepa, tako da taj potencijal treba da se iskoristi da bi i ovaj kraj će zaživeti zbog toga, mislim, to je jedna od glavnih stvari, jer dosta ljudi iz ovog kraja otišlo i mislim da će to privući ljudi ovde, da će ceo kraj zaživeti i da će biti veoma dobra priča za turizam. Jedna od velikih stvari što fali ovoj planini je program za mlade, znači van skijanja, znači ne postoje nijedan snow park, znači snow park, onda staze za noćni vožnju ski sankama da se markiraju, isto tako preko leta može da se markiraju za biciklizam. To je isto jedan veliki potencijal koji bi privukao još ljudi dolaze na ovu planinu. Za sad ovaj hotel koji je napravljen, koji je lep, on privlači neki određeni sloj ljudi, ali ne mladi ljudi, niti imaju toliko para da dođe ovde, niti možda nije toliko interesantno da budu ovde, koliko bi bilo interesantno da imaju svoj kutak i da dođu, na primjer, u neku kafanu ili neki kafić ili neki klub ili taj planinski dom ili šta god, što će ih navesti da se druže, da se upoznaju s drugim ljudima i da im jednostavno bude zabavnije da budu na planini.